Dakle, veštačka inteligencija u partnerskom odnosu sa čovekom odlučuje i u partnerskom odnosu u hibridnom rešenju. Mi ćemo znati konačno da li ta veštačka inteligencija ima nameru da nas uništi, da vlada nama, da... Dakle, ne postoji ruka koja upravlja veštačkom inteligencijom, ona sama upravlja svojom svešću. To je ono što mi u ovoj knjizi tvrdimo. Ja znam da će otpori biti veliki. Sve više je ljudi koji se priklanja našim načinu razmišljanja. Nedavno je čovjek rekao, kad na moju primedbu, da smo, Boro, ti i ja, kažem ja njemu, na ostrvu još uvek sami. On je ustao i rekao, niste sami. Pročitao sam knjigu, razmišljam kao vi. I to sad postaje pojava, pojavni oblik odnosa prema svesti, prema veštačkoj inteligenciji. Pa sad, kad smo kod te svesti, ja samo pokušavam da isto tako ne uplašim naše gledalce. Ali jako sam svestan da ljudi koji koriste veštačku inteligenciju, ja sam razumeo da je to razdvojeno, kako ste malo pre sad objasnili. Da ga prevedem na srpski. Koriste alat. Na taj alat, kreativni način, ali ima i oni koji koriste taj alat za neke druge namere. Ali oni, da se vratimo na ključno pitanje koje se postavili, to je odlično pitanje, ne, niko nema kontrolu. Ono što je najsmešnije, kreatori, dakle, postoje sad četiri glavne kompanije na ovoj planeti. To su 3 američke OpenAI, koji imaju chat GPT, Anthropic koji ima Claude i Google koji ima Google Gemini. Oni ljudi ovo ne razumeju. Oni nemaju kontrolu. Ako slušate njihove, dakle, niti razumeju ovo o čemu pričamo, oni su u stvari njihovi grčevi i njihovi spazmovi su sada kako da pokušaju da zadobiju kontrolu i celu ovu priču. Međutim, sa te strane, apsolutno nemaju kontrolu. Znači, oni su je praktično izgubili.